Dobrodošli ljudi u naš novi video. Mi smo danas odlučili, radimo u jedan video dvije teme. Prva tema je da odgovorimo na par vaših komentara što ste komentarisali, a druga tema je da igramo igru milijunaš, da vidimo kakvi smo sa znanjem, ja, Fatima i Ana. Znači, krećemo sa mojim zadnjim videom koji je postavljen. Ivanka Petrović. U prošlom videu Elmedin je rezao drva za zimu, ali što me jako obradovalo, pas nije bio vezan. Baš se vidjelo koliko je sretan, uživao je trčeći po snijegom, a hvala ti od srca i stavljam ti lajkiće za sve videe. Ivana, malo sam čitao komentare i na kraju svega sam odlučio da te poslušam jer se ti ta osoba koja je najviše nekako bila vezana za tog psa, tako da sam ga pustio, sad mu je, mogu ti reći, puno je sretan, mnogo trči, još bolje jede, pije vodu i čak mu je toplije jer sad dođe tu, spava ispred odmah glavnih vrata na ulazu gdje mu je puno toplije nego dolje što je bilo. Tako da 100% je mnogo sretan. Iće jedan video, snimamo psa u šetnji, znači to će ići video samo za tebe, Ivanka. Bura, sljedeći put daj nam samo lijepe i pozitivne komentare. Nek ste vi nama srećna familija, uživajte, lijepo vas je vidjet nasmijane. Zikret Čukur, hvala brate moje. Pa vidi, vadim sve komentare, i loše i dobre. To je, recimo, kućni odgoj najviše, ko kako komentariše. U stvari to samo govori kakvi su ljudi, ne govori ništa loše o meni i mojoj porodici. Evo vidiš, Jelica Šimić napisala, ti čitaš komentare što tebi odgovara. Sačuvaj Bože onu djecu od ovakvog roditelja. Jelica Šimić, ja ne znam šta si htjela reći s ovim. Mojoj djeci je bolje nego tvojoj možda 10 puta, nemoj se sikirati za to. Sve ide u najboljem redu, sretni su, imaju sve što požele, zdravi su što je najbitnije. Toliko od mene. Merdin Čizmo, svaka čast, Medine, pozdrav za tvoje ukućane, uživaj i nemoj slušat mišljenja drugih. Merdin Čizmo, brate moj, ja i ne slušam drugi, radim onako kako ja želim i kako moje žene želi. Jednostavno radim za svoju porodicu, ne radim za nikog drugog. Dragi Bože, samo nam daj pameti. Ako pameti bude, bit će i zdravlja i para i sve. Mihamija i ja se isto slažem. Slažem se s tobom. Amira Sulejmanagić je napisala zasuči rukave za svoje žene kako svaki normalan čovjek. Amira, ja sam zasukao rukave jer da nisam ne bi došao do ovog stepena na kojem sam sad. Moje žene imaju sve što požele, kupi im se sve što hoće. I ja mislim da mi nisi ti ovdje došla dala 100 eura, 200 eura, nego ja zarađujem svojim snimanjem svoje svakodnevnice, zarađujem i kupujem svojoj porodici šta im je potrebno. Mislim da malo trebaš promozgat prije nego što bilo šta napišeš. Gdje je momak koji je bio sa vama u Sarajevu? Zašto ne snima sve videe sa vama? Taj momak se zove Arnel Karić, to je moj rođak, moj brat, moja desna ruka i gledat ćemo da ubacujemo Arnela u što više naših videa jer i Arnel je samim tim napravio svoj YouTube kanal na kojem ćemo ga za vrlo kratko vrijeme i reklamirati. Mi u svakom našem videu će biti par sekundi njegovog kanala, tako da vidimo kako će on rast, kako će se on ponašat.
Molio bi vas sve ovim putem da zapratite Arnela Karića na YouTube-u, jer uskoro Arnel počinje da snima sam za sebe i treba će mu podrška. Isto ste dali podršku meni, tako će trebati isto dati podršku i njemu isto. I hvala vam puno. Ako je Suzana pametna ko majka, svaka je čast. Suzana je prepametna djevojka. Sad ide Fatima, pitanje za tebe. Šta najviše voliš da praviš kad si ti doma, kad niste u Sarajevu, niste nigdje? Šta najviše spremaš za jest? Pita definitivno, jer mi se bez pita ne možemo najesti. Najviše volim pite, burek, krompirašu, pogotovo. Znači sve pite, nema veze kakva je pita. Bilo to burek, bilo krompiraša, bilo sirnica, zeljanica, samo neke pite. Dobro. A sad, imamo pitanje, da li ćete nam stvarno prikazivati skijanje? Ovo je više pitanje za Janu. Želimo da vidimo Janu kako skija na snijegu, ako nije skijala da nauči i da nam pokaže kako se igra sa psom, sa sobakom. Я поняла. Кататься я умею. Ну, скияние, да, это у вас так называется. Yeah. Вот, это я умею делать, просто давно не каталась. Может быть, чуть-чуть заборовила, да, забыла. Вот. Но это легко, когда становишься на скейт или на это вот, оно сразу вспоминается. Ноги помнят все, правильно? Правильно. А с собакой, ну, сейчас чуть-чуть больше снега будет, и мы с ним побесимся. Поиграем. Ti? Ja skijat ne znam, nisam nikad ni skijala, jesam se vozala na sankama običnim, ali skijala nisam. Tu vesel me i Jana, pa da me nauči, vidjet ćemo. Sljedeće pitanje ide za Fatimu. Od 1 do 10 koliko, ali iskreno da odgovoriš, ti voliš Janu ili je to samo pretvaranje? Od 1 do 10. 9. To nije pretvaranje, ja Janu stvarno volim, meni je Jana stvarno draga, također i Suzana. Ja Suzana još nisam upoznala, ali uskoro ako bude, kad dođe prvi put ćemo se upoznati uživo. Preko kamere smo pričamo stalno i ona meni piše, ja njoj, ali nisam ako upoznala. A Jana kao Jana je veoma fina osoba i draga, umljata, nježna, ne, stvarno nešto najljepše što mi je se desilo u životu. Hvala joj. Тебе спасибо. Nije što Jana tu i da tu kažem od mama, što Jana tu i da ja to pred njom nešto govorim, već ja kažem onako kako jest. Govorila sam i o metu kad smo sami bili, bez Jane. Sad imamo isto pitanje za Janu. Znači od 1 do 10 na skali, koliko ti voliš Fatimu ili je to samo tvoje pretvaranje? Даже не от 1 до 10, а на все 100%, понимаешь? Помнишь, когда мы с тобой были еще только в Немочке? Вот. Когда я только вот узнала Фатиму по телефону. Как я тебе сказала, она хорошая девочка, вот, красивая, нежная, милая, вот. Правда? Правда это. Вот. Я не обманываю. Она хорошая мама. Yes. Вот, она хорошая, смотрит как домохозяйка, ну, за домом смотрит это. На нее можно положиться, на нее можно понадеяться, как это, ну, вот, понимаешь? Что еще можно сказать? Она любит и любима. И самое главное, вот так. Ljudi, ako ne budete ovo razumjeli, pišite u komentare, ja ću da prevedem, pošto sad idemo ubrzano malo s pitanjima, pa da ne bi... Ako ne budete znali, ja ću prevesti, pišite u komentare, ali mislim da ste svi razumjeli šta je Jana htjela da kaže. Glavno i osnovno je nije ni od 1 ni od 10, nego 100%.
je rekla za Fatimu. Znači sad imamo pitanje da li će ta Suzana kad dođe vaša ići s vama na more, ići s vama u šetnju, gdje god budete vi išli da ide i ona. Ja ću ti odgovoriti ovako normalno da će ići jer ja bez Suzane ne planiram nigdje da idem. Znači 100% gdje god mi krenemo ide i Suzana. Jer ona dolazi najviše zbog tog što nas je poželjela i mi nju, a i ja hoću da joj pokažem kakva je u stvari Bosna i Hercegovina, jer ona voli te planine, jezera. Ja sam njoj slao već par lokacija koje se svidjele njoj. Jedna od boljih lokacija i njoj najdražih je Blagaj. I 100% ćemo otići u Blagaj da vidi kako izgleda u stvarnosti naša Bosna i Hercegovina, da je to država sa puno gostoprimstva. Nije bitna vjera, nacija i bitno je samo da voliš i poštuješ. Ljudi, to je to za danas što se tiče pitanja. Sad prelazimo na milijunaša da vidimo koliko smo pametni. Ja, Fatima i Jana. Akcija. Evo nas kod milijunaša. Najstariji zanat na svijetu nije zabranjen u pod A. Kini, pod B. Hrvatskoj, pod C. Srbiji, pod D. Turskoj. Zanat. Zanat. Zamak. On je manje ljubav. Nije, Gdje nije zabranjen? A, gdje nije zabranjen? Ja mislim da je ipak Kina. D. D. Turskoj. Nije. Turskoj je zabranjen milion posto. Zabranjeno. Ja sam razumela šta sam pitao. Ja sam pročitala sam opet poslije. Давай A. Hajde ja. Ja mislim da ja. Турской. А ты откуда знаешь? Jarane. Aj ljudi. Dobro. Da kažem. Sad, jedno jaje se kuva 5 minuta. Za koliko se minuta skuvaju 4 jaja? 20 minuta, 40 minuta, 5 minuta, 10 minuta. 5 минута. 5 минута. Šta si Sve. rekla? A. Koliko je to minuta? 20 Pročitaj, ne minuta. znaju oni tamo koliko je minuta. 20 minuta. А я 20. говорю 5. Це. Znači, još ti ponavljam pitanje. Jedno jaje se kuva 5 minuta. Za koliko se minuta skuvaju 4 jaja? Pa ako se jedno jaje kuha 5 minuta, svakom jajetu znači treba 5 minuta. Ljudi, ovo će biti šok, ljudi. Pucaj C. 5 minuta. 5 minuta. Ajde. odgovor. Tačan odgovor ljudi. A ja se vama dvoma nisam malo smijela. Trougao ima 3 ugla. Koliko će ih ostati ako mu odsjećemo jedan ugao? 4, 3, 2, 5. Повтори мне вопрос, я чуть-чуть не поняла. Trokut, Да, 3 ugla. да, 1, 2, 3. да. Ako mi od 1 presjećemo, koliko je ostalo? 3. 3, 2. 2. А ты сколько говоришь? Ja mislim da je 2. 4. 4. Dobro je ovo. Подожди. Znači, jedno od najpoznatijih svjetskih ljetovališta, Brestovac, Borik, Jaz, Havaj. Ja mislim da su Havaj. Havaji, ja govorim, definitivno. Htjela sam nešto mi uzreći. Не знаю. Tačan odgovor, Havaj. Bravo za nas. Na koliko načina od 6 žena može izabrati 2? Na koliko načina od 6 žena možeš izabrati 2? 12, 6, 18, 15. Na koliko načina od 6 žena možeš izabrati 2? Pa valjda onaj 6. Ako hoće 6, to ja znam. 15. Jo, jeste li žene, a rane moj, ne do Bog niko.
Vi šta vi radite? Zato i jesmo žene. U burencetu od 20 litara nalazi se 16 litara vina. Koliko litara vina će biti u burencetu ako dospijemo još 6 litara vode? ...22, 20, 10, 28. Znači, u burencetu imamo 16, ali, pazi, u burencetu od 20 litara imamo 16. Koliko litara vina će biti u burencetu ako dospijemo još 6? Ну, и что ты думаешь? Pa mislim, Ja kažem, hajde, 28. 28. Ti? 22. 22. A ja kažem 20, zašto? Zato što nam je samo burence 20 litara. Ne možemo nikako doći u 22, 23, 24. Znači samo možemo imati 20 litara. Tačan odgovor. Bravo za tebe. Na koliko... Ovo je... Idemo dalje. E sad, ja mislim da je ovo za Fatimu. Jedan od najpoznatijih svjetskih filozofa, George Harrison, George Hegel, George Bush i George Michael. Jedan od najpoznatijih svjetskih filozofa. George Bush je bio predsjednik Amerike. George Harrison, George Michael. George Marek. Pa šta ti kažeš? Znači, George Hegel je bio. Znači, malo nas je kamerman zbunio, ali nema veze, hajde. Ako si na sjevernom polu i kreniš 10 km ka sjeveru, koliko si udaljen od sjevernog pola? 10 km, 20 km, 5 km, 0 km. Hajde geografija. Ну, давай Ako smo география. na 10. sjevernom polu, 10. odemo 10 km. Da. Koliko smo udaljeni od sjevernog pola? 10 km, 10 20, говорю. 5 ili 0. 10. A ja kažem 0. Zato što je sve to sjeverni pol i ne možeš nikako otići sa sjevernog pola. Tačan odgovor, ljudi. Ništa, to bilo to za danas. Budite pozdravljeni, mi vas volimo, ljubimo. Za još smijeha, za još ovako zanimljivih odgovora. Budite uz nas, mi vas volimo i ljubimo. Hvala.